Šta se zbiva? Dobro večer, Darko. Šta se zbiva? Čeka se da se izađe, ako ćeš iskreno da ti kažem. Prvo. Dobro, polako. Ima još do toga i hahaj. Pa. Reci mi, Janjuša, šta se zbiva sa Rajačićem? Ništa. Sve ono što ti... Šta ti je rekao? Što mi je ispričao, neđe sam sa njim, kako se zove, danas pričao i rekao mu otprilike da je on bio saglasan da treba da kaže svu istinu. Eto, veraš ti, Darko, ja sam 3 meseca sa njim tu zadnja. On kaže da se 3 meseca to dešavalo. A ni tebi nije htio da kaže. A meni je otprilike samo rekao ti ne znam šta se meni dešava. A ja u svom onom ludilu i nakon neđe otprilike nisam ne registrovao i da sam registrovao rekao bi... Imam ja svojih. Da, imam svojih muka. I neđe su pomisli da ja to znam. Nisam ništa znao. Tek kad je Stefani otprilike rekla šta je rekla, istinu je rekla, nema tu više dileme šta. Ja sklopim odmah iste sekunde da ono što je ono meni pričao i da ovo kad si išli u WC i da je sve istina. I neđe kad sam gledao njega kada je pričala, to je meni Jelena dala sve, onako, na tacni ti je dala, realno. Jel ti dala na tacni? Moj osjećaj da jeste sad. Dala na tacni, ali danas sam stekao utisak da on to sve znao. Ko? Ivan. Kako da je znao? Pa znao je, osjećao je nju zadnjih, ne znam nija koliko meseci, osjećao je da to nije to, osjećao je da ne smije da ustani da kaže. A što ne smije? Pa zato što... Zbog svog ponosa da ne bi ispod donji pred ovim ljudima, šta? Da, nije htio da se Sanja postavlja. Ali šta, okej, ali ako već postoje kamera, ako se već to zna, ako se vidjelo, kako ja mogu od tih ljudi da sakrijem? Drugo, sad ti imaš ženu pa nećeš pred kom šilukom da pokažeš jer ne znaš šta ti se deša u kući. Ali ovdje se zna. On je, nije htio da dođe, da kaže, da se posvađa, Sanja, malo šta radiš, vidim da ne osjećaš ništa prema meni, da ne bi skočili drugi ljudi, da ih vide da se svađaju i da to nije to. 100%. Sinoć. A kako kaže da veruje ženi, a onda kaže, ali neću s njom pričati do kraja realitija, gde je logika? Ma nema nikakve logike. Nema, zna je da je to tako. Pritom, on neće da priča s njom do kraja realitija, ono kao, okej, znaš. Darko, zna sve. Sve zna. Džaba, sad ti zna sve da je to istina, sve jasno, ko dan trudi se da ne zna. Znao sam i ja mnogo puta da je neke, da su neke stvari istina, ali ne možeš ti to da... Čekaj, on je rekao želi dokaz, želi videosnimak ili taj papir sa njenim rukopisom koji sutra on zna. Sutra će ga dobiti. I? Sutra će ga dobiti i eto, ne znam šta će uslediti, ali će ga sutra dobiti. Ima taj, on je meni danas rekao, eto nisam znao da mu je to pisala, ona je očekivala odgovor, ona je tražila odgovor od njega koji on zapravo nije dobio. Sad mi je rekao da kad igramo rulet 100, kad je između mene i njega, da ga je uvijek popipala koljenom i kako se zove, koljenom ga je dodirivala i on se skloni na drugu stranu. Da joj je dao povod da sad kažem da joj je napisao jedan papir da joj uzvrati, garantuje mi da bi mu predložila da ustanu da kažu. Aha, samo da imala tu sigurnost, podršku. Čekala je već 2-3 mjeseca se to odvija. Ružna stvar s njene strane je neđe kroz neke situacije shvatila da je izgubio pare na neke kazne. Ona je, mislim, ne zna se to, to mi ne znamo da li je on izgubio. Ali ona tako vidjela tu situaciju zadnja 3-4 mjeseca, onda je krenula sa ovim, htjela je onako da ga šutne ko krp. Kao krpu je htjela da ga šutne onako. Marinković. Da, kao krpu da ga onako ostavi ko neko smeće onako, da kažeš, eto ti 6 godina su da kažu, tako je htjela da ga ostavi. Ali Marinković se baš naljutio na tebe. Ti si ološ, ti si smrad, ti ono kvarno. Znam isto. A ja dođem u svim svojim problemima. Darko, kunem ti se životom. U svim svojim problemima ne znam koliko ih imam i dođem i vidim da je to, znam da je istina. I dođem da mu kažem, okrenem mu se, rekao, brate, ne bi te ja slago, nema potrebe da te bilo šta lažem. On kaže, ti mi se ne obraćaj, ti odjebi od mene u fazonu. Pa opet dođem sutradan, brate, dođi da ti kažem. Treba da ti kažem, treba da se kaže, je li tako? Treba da ti kažem. To bolje nego, mislim, koliko god to bilo loše i bolno, opet ne živiš u zabludi, opet neko ti otvori oči. Evo, ja poštujem Uroša, Uroša Rajičića. Eto, on je mlađi od mene, ali mi uvijek govorio neke stvari. Uvijek je stajao iza toga. Nije poklekao niđe, jel me razumeš što ti kao? Nije to dobro za tebe, bit će ti odbićen. I on je govorio uvijek to. Ako ja vidim sad ovo i znam, i 100% sam ubjeđen da ti kažem,
Pa možda je to dobro što sam ti rekao. Možda je dobro što ti kažem. I hteo sam jučer da mu kažem sinoć jer sam 100%. A si posumnjao nekom trenutku se nešto dešao? A joj, sad kad vratim film, jesam. Sad kad vratim, ona mu daje čokoladicu, predamnom tu bacam par puta, onako, čokoladicu. Kad sam sad vratio film, da. Kad sam vratio znači, film... ona ni to u tom trenutku nije krila, pošto ti si tu negde pa vidiš to. Ma i on je znao, garantujem ti životom da se nešto dešava. Ma garantujem ti. Pa ne, ona je, bre, čovječe, on njega nije provodila sa njim vremenom. A čekaj, a... On da... se propio zbog toga, znaš? To sam htio te pitam. Pa znaš to da se propio? Okay. Vrlo je čudno, sećaš se kako je ona scenu napravila u vidu pisma prošle godine kada je on liznuo alkohol? Kada je počeo da pije, možeš se setiti, nema dva meseca, tri meseca od kada je počeo da popije. On nije kad je došao ovde pio. Krenuo je da pije prije dva, tri meseca. Prije dva, tri meseca je krenuo da pije i... Ali znaš šta je najjače u cijeloj priči, što je ona to prestala da mu zamera? Zato što je nije zanimao više nijednog trenutka. A kako njemu to nije bio alarm? Čekaj, ovo je htjela oči da mi vadi prošle godine kad sam lizno čašu alkohola, slala ono pismo, upozorenja, on se istraumirao prošle godine kad je dobio to pismo, a sad na moje, na njene oči tu pijem cirkom, ona je lagana, što se toga tiče. A to nam je najveći životni problem, zbog toga smo imali pakao i tako dalje. Prošle godine mu je za jedno to pivo, ne znam ko je popio, čovjek se pravdao tu sve vreme. Možeš misliti šta radi napolju kad je on ovdje? Da. Možeš zamisliti napolje. Pravdao joj se za jedno pivo, tu je zaljubila se žena u 8 godina mlađeg muškarca. Onako lagano se zaljubila. A si provalio preko da se stola me gađaju papirići? A joj, šta, nisam primetio, jer ne obraćam pažnju, ali sam primetio sad ovo. U rane mu daje. Sve, primetio se sad kad vratim sve, kad sklopim kocke, onako sad kad me pita što sve, žena mu ne zamera zato što je ne interesuje. Ona, on nju više ne interesuje, Darko. Ne interesuje, sedam dana... Se kaže, a može da se kaže da je hteo, napisao Uroš pismo, jedno da vidiš da li bi rekla. Da vidiš da li bi rekla prije mjesec i po dana kad je dobio pismo to, da je odgovorio... Pa eto ti, ona spava sa mužem tu, pošto sam ja, kažu, najgori švaler. Spava tu sa mužem, a ovako sad kad vratim film, možda je, su namerno dogovorili taj, možda su namerno se potrefili u zatvor. I ti dođeš i odeš u WC i maziš se u WC, a muž ti je tu na 50 metara sa kojim spavaš. Ali tebi normalno da Ivan već dva dana ne priča sa njom, a ona je onako vrlo lagano trenira, sređuje se žena sve u 16. Zato što, eto opet isto ću ti odgovoriti, zato što on zna kakva je situacija, Darko, garantujem ti životom, da je sve to on primetio, da ona, ej, pa znaš šta znači jedna ljubav, jedna veza? Brak u stvari. Pritom nisu oni klinici, oni su 6 godina. Naravno, i nemaju nekih problema da kažeš ono u životu, nego su došli ovde zajedno. 6 godina bili, venčali se dok je trajao reality. Venčali se posle 5 godina. Došla žena tu lagano ga, onako 3 meseca se domunđava sa čovekom. A čak ovaj Uroš, ja ti garantujem, izbjegava, non stop je sa mnom. Zamisli da je još malo dao povoda neko. Da je još, mislim, dovoljno je sve, jasno je ko dan. I onda slušam... Da je pokazao veće interesovanje. Ma joj, da je samo dva puta nešto škrabno. Više čuće. Da je nešto škrabno dva puta. Da je rekao, ej, ja tebe. Pa to bi god... VT. Da je stavio VT, da je napisao na ruku VT. Nego on shvatio da je ova otišla u... Ono odlepilo što? Da, bre, počeo sam na priča, brate, zato što je meni dva puta govorio, brate, ti ne znam što se meni dešava. I on se plašio možda, razumeš, toga da ga ne sačeka to što će ona reći, što se na kraju ispostavilo da kaže ona Slađi Bošković koja je jela sa Ivanom Marinkovićem, koja je bila najbolja drugarica koja ih je postavljala za vođe. Je li tako? Ona je, Slađi Bošković je rekla tajnu. Htela Matoroj da kaže tajnu. Stefani pričala od 19 godina, ženi od 19 godina ti pričaš. Pa ne pričaš zato što se to ne dešava i zato što ti nije... Ili želiš da se sazna. Ona je želila da se sazna. Garantujem ti životom da je želila da se sazna. Pa gdje ćeš ti pričati tajne? Da je nekako bilo lakše... Da se to sazna pa da mora da prizna, nego ona sama kaže, slušaj, ovakva situacija. Da, lakše je bilo da ima par ljudi koji su znali i koji će biti uz nju. Aha. Razumiješ, par ljudi sa kojima je ona dobra, družila se sa njima onako generalno. A da ih još više pridobije time što će im reći tako veliku tajnu. Zato što su oni, smatrajući njih kao velike prijatelje, djeto od 19 godina, smatrajući njih kao velike prijatelje. A onda sinoć kad sam čuo da on vrijeđa ovu malu, koja ništa nije kriva.
Jel razumeš što ti kažem? Kad sam vidio da je vrijeđa, tu mi je baš onako sam mu rekao, opet sam mu pokušao reći, on mi je opet rekao, nemoj mi se obraćati, ti me ne interesuješ, kao ti radiš da, da mene kao srušiš neko. Ja radim da ga srušim. Ja iz dobre namere mu rekao, čovječe, 100% je tako. Kakav Đedović ti namestio? Da. Kakav druže Đedović dva mjeseca, pritom znaš da ti nije namestio. Znaš zato što si primetio, garantujem ti. Ajde, pratit ćemo, vidjet ćemo sutra šta će se zbiti u 22. Vidjet ću. Hvala ti, Janjuši. Ana, vraćamo se kod tebe.